radnici iz, sa Malte i iz Turske, sa kojima radimo projekat. Okej? Zvari, dobrodošli na prikazivanje naše pozorišne predstave. Neću da vam opcijem kako se ona zove, to će biti vaš zadatak. A vi pažljivo pratite, jer ću nekog drugu moći da pročitate kakav je naziv predstave. I molim vas da pažljivo pratite o čemu ona govori, što možete da naučite puno korisnih stvari koje kasnije možete da primenite u životu. Je u redu? Da, jedno. Ajde, uživajte pa ćemo da pričamo kasnije. Izgubila sam svaku nadu da
će ova reka ikada biti najčistija u gradu. Pa ne znam zašto me sve ovo toliko čudi. Kad svi mi znamo kakvi su ljudi. Uvek rade da ugode sebi. Za druga bića to nikad radili ne bi. Zar nije lepša livada prepuna cveća od tamo neke gomile smeća? Da li više uživaju u kupanju u čistoj plavetnoj vodi ili robovanju prolaznoj modi? Bolest me pritisla sa svih strana. Pesticidi, hemikalije, nezdrava hrana. Za mene je, verujte, možda spas što sam uhvaćena danas od vas. Pa šta će mi da živim sama na svijetu kad sam izgubila mamu, tatu i moju milu tetu? Ribice, draga, ne budi tužna. Obrinuću se da iza tebe ostane prošlost ružna. Obećavam ti da ću učiniti sve, da ova reka opet čista bude. Deco, da život u njoj svima godi, omogući će ideja koja se upravo sada u mojoj glavi rodi. I ja ću dati sve od sebe, da se korišteno ne bacu bez potrebe. Moja škola je škola dugog staža po pitanju reciklaža. Nestvarno mi deluje da će tako biti, da bi ljudi meni želju mogli ispuniti. Ostaje mi da verujem i da se nadam, a i to je bolje nego u oče da padam. Zaplivaj, slobodi, uživaj! Hvala vam! Doviđenja! Idemo, deco. Puno posla je pred nama. Borit ćemo se za prirodu kada ona to ne može sama. Bacimo doma! Thank you.
Nikada više nisam uživala. Da ću čistiti prirodu nisam ni sanjala. Prijatelje nove sam stekla. Izvinjavam se za sve ružno što sam rekla. Znala sam da mogu da računam na dobre ljude. Moj tata, čika rade, tata mog drugara vlade. Dali su sve od sebe da gledamo u divnu, bistru reku i da se divimo dobroti u čoveku. Moja škola, institucija, kakve sve ideje je dala. Nisam ni znala koliko talenta imam. Svako može nešto da napravi, a da se ne povuče. Naproti, uživamo u novim igračkama i igrama. Ne zadajemo brige našim mamama, živimo zdravo, u skladu sa prirodom. I nadamo se samo dobro. Pokušajte i vi, ništa vas ne košta. A matematika je vrlo prosta. Prirodu spasite nepotrebnog otpada i štetnog materijala, a ona će vam sigurno reći hvala. Hvala vam. Od ljudi ja da bežim sam htela, ali imam sreće što sam vas srela. Savete smo vam dali, a vi razmislite, niste mali. Prirodi i vama darujemo pesmu za kraj. Nije blamaža kada se ponovo koristi različita ambalaža, već je to... Thank you.
smeće. Ja možem da ga recikliramo. Da ga recikliramo, tako. Šta znači to da ga recikliramo? Da ga recikliramo. Nešto novo da napravimo to smeće. Šta su oni napravili od novo smeća? Haline! Haline, bravo! I cveće. I cveće. A ovo što drži u ruci, šta je to? Ništa ne košta, napravljena od plašena je bačena, je li tako? Da. A da znate samo koliko su oni uživali u tim igračkama, to znači da možete i vi da uživate u takvim igračkama. Da. Da. Koje ništa ne koštaju, vi uživate u tih pravili i uživate dok se sa njima igrate. Igra. Tako? Da. Bravo. Da. Vi ste vam na početku rekla, ovo su đaci šestaci, moji bivši đaci. Koji, evo vidite, dan danas dolazi da nešto zajedno sa mnom spremaju i da pravimo ponovo pozorišne predstave, da zajedno glumimo i da delimo radost uživanja u svemu tome sa vama. Ja se nadam da ćete i vi tako sa vašim učiteljicama pripremiti nešto interesantno i prikazati to meni i vama. Da! Ok? Da! Ja ću biti vaš gost kad god me